Da, nastavljamo našu današnju rođendansku beogradsku priču. Pričom o predstavama i pozorištima ovog grada i najavljujemo igranje jedne predstave u humanitarne svrhe, predstave koja zavrednuje veliku pažnju i sve veću zainteresovanost gledalaca. Sa nama danas akteri, glumci predstave. Ko je sa nama? Sad ćete da vidite Andrija Milošević i Marinko Mačgalj. Sad će samo da vas snime. Časova, subota 21. Je li tako? Sve smo godili. Sve smo, da. U humanitarne svrhe igrate zapravo za pomoć poplavljenim područjima. Da, da. Pa to je, mislim, još jedna u nizu stvari koje svi mi, jel, umetnici, na ovaj ili na onaj način pokušavamo da pomognemo ljudima koji su stradali sada u ovim poplavama i to je jedan gest dobre volje, nadamo se da će i publika doći, cena je karta je 500 dinara, dakle, takođe simbolično, a mislimo može da se sakupi neka lepa suma koja svakako će značiti ljudima koji su izgubili sve u ovim poplavama i to je nešto što mi umetnici kroz te humanitarne predstave možemo da uradimo u ovom trenutku. Andrija, moramo malo da se osvrnemo i na predstavu Pevaj brate. Značajnu sumu ste skupili. Ja mislim preko 500.000 dinara da je bilo, nešto malo preko. Bilo je stvarno sjajno, ljudi su se odazvali. Bila je to jedna fantastična prilika da se svi udružimo i da pomognemo koliko možemo, da napravimo jednom fini događaj. Tako da, eto, sad smo nastavili dalje. Evo, Marinko i ja ćemo sada, dakle, 21. da upriličimo ovu predstavu. Inače, volimo da je igramo. Zaista jedan sjajan tekst. Kako kažem, Bata Karadžić koji je naš, ja moram da ga pomenem ipak, jer on je tu, ali gleda ovako sa strane, on je uvek tu. I mi zajedno sa njim zaista smo učinili sve, eto, koliko je do nas i koliko mi možemo, zaista nismo na budžetima, nismo mi institucije kulture, pa sad možemo i možda bismo mogli mnogo više, da imamo i više resursa, ali ovako, evo, koliko mi možemo i mi smo stvarno sve uradili što je do nas, da pomognemo koliko god možemo, da se društveno angažujemo. I tako da, eto, nećemo prestati, pokušat ćemo da pomažemo, da ne zaboravimo te ljude. Pa i kasnije, ja se nadam da će se njihov problem rešiti brže nego što oni očekuju. Da. A kako biste vi svojim rečima opisali i predstavili predstavu o kojoj pričamo? Pa, pored toga što je to predstava koju stvarno uživamo da igramo i koju smo izveli, ne znam, već 60-70 puta, je li tako? Mi smo, što se kaže, to je predstava dva prijatelja koji su u jednom ozbiljnom problemu. Dakle, vraćaju se sa neke svirke i šta onda bude? Što prebacuješ? Ne, pa dajde, kaj. Kad ometeš čoveka, on nastavi gde je stao. Ja njega sad malo zezvan, zato što on mene u predstavi, kad ja govorim jedan monolog, stalno mi nešto mrmlja. I ja skoro svaki put umiremo smijeka i onda publika umire i svi se smijemo po jedno 15 minuta. Jer ja dok pričam, on meni mrmlja, ma, njeli, i sve ovako. To publika ne čuli, ja čujem i mnogo mi je smešno. I onda ga sad malo ja zezvam. Ali predstava je, dok si ti stigao, šta su radili? Kad krenu sa svirke. Oni odu sa svirke i onda se tu oni dožive saobraćajnu nesreću i potonu na dno reke. Međutim, tu dolazi do početka, do novog početka njihovih života. Dakle, oni sa jednim novim početkom i sa potpuno iz drugog ugla sada sa neba gledaju na ono što su bili, što su radili i na raznorazne, ajde da kažem, naše društvene i socijalne potrese i tako dalje. Tako da je vrlo zanimljiv ugao gledanja, je sjajan i po meni Stevo Koprivica napisao sjajan tekst. Tako da predstava je samo po sebi vrlo čudna, izuzetno čudna, priča je čudna. Tema je, da. Tema je fantastična, onako je malo horor, ili što bi rekli, ovi moderni spooky. Dosta je predstavljena, dosta spooky.
Ali mislim da će publici da bude, evo ko nije gledao, evo sad ima priliku da dođe da gleda, mislim da ta cena karte stvarno ispod toga se nije moglo, svakako. Da bismo prosto ljudima pomogli, da prosto ljudi dođu, da kupe te karte, da napunimo pozorište i da odigramo jednu sjajnu predstavu i da svi zajedno. Biće nam lepše, biće nam bolje i nama u životima, ako pomažemo ljudima i ako stvarno... onoliko koliko možemo, eto, nećemo bez leba ostati, ali bez tih 500 dinara stvarno svi možemo. A kada govorimo o daljim planovima i gostovanjima vezanim za predstavu, dakle, nešto možemo da najavimo ili je to sad još u tajnosti? Pa, poziva je mnogo, ali... Ali, ovaj... Ništa, gledam. Ali mi još ne možemo tačno da znamo. Drugo, igrali smo u dosta, stvarno svuda smo igrali. Po Srbiji, dole Crnoj Gori, ne znam, išli smo u inostranstvo takođe, tako da, ali publika traži ono s vremena na vreme da gleda ovu predstavu i mislim da je, što je rekao Andrija, ona vrlo specifična i posebna i po tom sižeu, a i po načinu i stilu igre. Pa igrali smo je mi dosta van Beograda, znaš. Igrali smo je dosta van Beograda i mislim da nismo u Beogradu odigrali onoliko koliko ova predstava zaslužuje, tako da ćemo do septembra je postaviti na redovan repertoar. Vidjet ćemo gde, verovatno u Vuku, na sceni u Vuku. Mislim da ćemo svima napraviti dobar odnos i dobar kontakt i da možemo tamo da igramo dakle 2-3 puta 4 mesečno koliko publika to želi da gleda i da će to biti na repertoaru i da će ta predstava igrati i to je neki, da kažem, naš plan da ova predstava prosto ima svoj život jer sam siguran da je publika traži. Tako da, ali opet ovo što kaže Marinko, stvarno i po stilu i po svemu je specifično i u načinu igre je specifično, dakle nije... Da. Ne znam kako bismo to Marinko mogli da... Kad kažem mogli, mislim na ono što bi rekli. Ne mislim mogli kao knjiga o džungli, tako, nego mogli. Mogli kao... kao glagol. Kao glagol, tako. Evo, malo vas i vidimo ovde, da. Ovoj insert i eto. Ovo je pre nego što smo počeli treninge. Ovo je pre nego što smo počeli treninge. Ne, to je ovaj plazma, pa ti se čini. Ovde smo još na uštipcima. Ovde smo još na uštipcima, kaj ima kuće. I Radži. 21. će biti ta savršena linija i fit forma. Da, ja mislim da će to biti tako. Vidljiva na sceni. Da, mi ćemo ostaviti srce na sceni i dati sve od sebe. Da ćemo 120% svojih mogućnosti i nadamo se pozitivnom rezultatu. Da. Dobro, ćemo samo još za kraj malo da uozbiljimo priču, da se osvrnemo, Marinko, na predstavu Sveti Georgije Ubivaš dahu, nekako obeležila, čini se, prethodnu sezonu Atelja u 212. Pa, to je bila, dakle, jedna dobra ideja uprave Atelja 212 da napravi remake predstave koja je imala kultni status, da obnovi podelu i zaista je ta predstava doživela... ta predstava doživela zaista jedno, kako da kažem, ponovno rođenje. Ne znam, ljudi dolaze, puna je predstava, stalno je. Sad ću njega da pitam, a ti ga dekoncentriši. On ne sluti šta mu se sprema 21. Kad se najmanje bude nadao. Ali nas dvojica ne možemo, bukvalno... A to je dobra energija, onda ta dobra energija. Ne možeš da odoliš, jednostavno da mu nešto uzvrčku da napraviš. A smešano je. Dođite u Atelje, pogledajte predstavu Svete Georgije i sledeće sezone. Da, a 21. u Vuk. A 21. u 20:30 predstava Tamo i nazad, Andrija Milošević i... I Marinko Mačgajić. Andrija, ćeš da dodaš nešto na ovo predivno izlaganje? Ja sam dodao. Znači, ne znam ovo što... Ali ne znam šta bi više mogo da dodam. Hoćeš muziku da pomeneš u predstavi Tamo i nazad? Hoćeš da muziku pomeneš u predstavi Tamo i nazad? Predstava Tamo i na tako je, muziku je radio, posebno tu numeru koja je nama bila, numera kojom smo krenuli, dakle, u taj marketing i tako dalje, koja se meni jako dopada, radio je Saša Milošić Mare. Ja sam Andrija Milošić Mare, inače moj kum. Dakle, to je nepotizam jedan koji prosto, nas dvojica radimo sve zajedno, povezujemo i baš nas briga. Tako, napravio je sjajnu numeru. Čak smo mi u jednom periodu dok smo reklamirali predstavu, Marinko i ja smo je pevali. I meni se dopada. Ja mislim da za sledeću, sezonu apsolutno sam siguran da treba da napravimo spot. Imam čak i ekipu i ljude koji bi to super odradili, naše drugare, i da to bude, ajde kažem, neka promocija na nekom višem nivou, ali bilo bi super, stvarno, zato što je pesma divna, Tamo i nazad. Što? Odeš tamo i vrati se nazad, šta?
Tako da sjajno. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju u ovoj rođendanskoj emisiji za Beograd. Ej, hvala tebi što se nazvao. Hvala tebi što se nazvao. Hvala tebi. Ćao i Maretu, da gađemo Maretu. Ćao Mare. Ćao svima. Ćao Bato. Da, sada ćemo da pozdravljamo sve. Sada ćemo da čujemo novi spot i novu pesmu Đule Van Gogh čeka da uđe u studio.